Ja bih da kažem da je stručna praksa jedan od programa koji je najpopularniji u našem gradu, jedan od ukupno četiri koliko realizujemo u sklopu lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovaj grada Pirota za 2018. godinu. Ja bih iskoristio priliku da vam čestitam jer je bilo veliko interesovanje kao i svake godine, tako da znajte da ste vi jedni od retkih koji su imali dovoljno sreće da prođu kroz ovaj konkurs. Također, poželeo bih vam puno uspeha u daljem radu i želeo bih da skrenem pažnju da iako je ovaj program vremenski ograničen, mi kao Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj pratimo i analiziramo podatke iz prethodnih godina i želeo bih da vas upoznam da na osnovu poslednjih analiza stručne prakse iz 2016. godine došli smo do saznanja da 75% lica koji su krenuli sa stručnom praksom i dan danas rade da li kod istih poslodavaca ili su ubrzo našli posao kod drugog poslodavca. Tako da ovo je jedna odskočna daska za vašu budućnost. Ja se nadam da ćete se pokazati u najboljem svetlu i želim vam puno sreće.